Da li je fleksibilno zapošljavanje novi trend ili slamka spasa za mnoge privrednike koji muku muče sa manjkom radne snage? Roditelji i sindikati su podeljeni oko oglasa jednog trgovinskog lanca maloletnicima i studentima od 15 do 26 godina nudi se zarada od 17.000 dinara mesečno za smene od 3 do 6 sati. Neki kažu da je to adekvatan džeparac za mlade, dok drugi postavljaju pitanje da li je to stupanje u radni odnos po zakonu u stvari. Možda će naše gošće uspjeti da nam pojasne dilemu oko ovih tema. Ranka Savić iz Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata i Breda Milić, Omladinska zadruga Bulevar. Dobar dan i hvala vam što ste sa nama. Pozivam i gledalce. Tako je. Da čujemo šta oni misle na ovu temu. Ranka, ono što možemo takođe, evo sad smo pričali o cenama, to je svakodnevici, ali ono što takođe možemo da primetimo kada odemo do bližnje prodavnice, to je manjak radne snage. I ono što hoću da vas pitam, zapravo je li podržavate ovu čitavu priču, rad tinejdžera i pod ovim uslovima? Znači, na prvu adresu ste se loše obratili. Znači, sigurno da sindikat, pa samim tim nije Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata, apsolutno ne može da podržava zapošljavanje dece od 15 godina. Zašto? Pa, puno je razloga. Ja pre svega mislim da dete od 15 godina jeste dete. Da to dete mora da ima detinjstvo. Da moramo da živimo u državi ili bi trebalo da živimo u državi u kojoj njegovi roditelji imaju dobre plate, imaju dovoljno novca, da prosto ulažu u to dete, da to dete, što je njegov posao i zadatak u tom uzrastu, ide u školu, da se edukuje, da stiče znanja, da ne dolazimo do toga da to dete počne da radi sa 15 godina, u početku sa 17, za 17.000 dinara, da zbog toga ne završi ni srednju školu, da mu to bude neko opredelenje. Pa znam, ali trendovi u svetu nisu takvi. Vi imate u zapadnoj Evropi decu od 15-16 godina koje rade 2-3 sata dnevno. I koji nastavljaju dalje da idu na fakultet. Sve je to lepo reći u Evropi. Znate, ja kada gledam sa ovog aspekta, sigurno da nije loše da neka deca, ali ne deca od 15 godina, rade, stiču radne navike, imaju neki svoj džeparac. Tako je. Ali mi govorimo sada, da li ćete se vi složiti sa mnom ili ne, ali ja vama ne govorim zakon. Ja zakon dobro poznajem. Zakon dozvoljava rad dece od 15 godina. Oni sa 15 godina stiču radnu sposobnost. Prema tome, strogo zakonski gledano, to je sve u redu. Međutim, mi moramo da postavimo pitanja. To pitanje postavljaju sindikati. Kontrole i poštovanje zakona u ovoj našoj zemlji. Znate, ja sam po obrazovanju diplomirani pravnik. Ja dobro poznajem zakone i ja kada gledam naše zloupotrebe. Upravo tako. Upravo. Znači, ovde je zloupotrebljavaju se odrasli zaposleni koji ne mogu da se izbore sa poslodavcima. Sad vi zamislite jedno dete od 15 godina, kako će se ona boriti radeći kod nekog poslodavca za svoja prava. A kada ovo govorim, onda mislim na niz zloupotreba. Od toga zakon jasno i precizno kaže dete od 15 godina ne može da radi teške fizičke poslove. Da li neko meni može, kažem vam, ja sam čovek prakse, ja znam šta se dešava u trgovinskim lancima. Upravo ne voće, povrće, nego istovarivati. Pa dobro, ja mogu da verujem da bi mi moj sin rekao da dođe kući i kaže, mama, ja nosim gajbe od 100 kila. To nije trebalo da se desi, pa ću ja kao roditelj moći da reagujem u tom. Vi možete da reagujete i da svoju saglasnost koju ste dali povučete. Da, tako je. Ali u svakom slučaju, ono što je po sindikat, naročito porazno, dobro, radi dete od 15 godina, koja je nadoknada za njegov mesečni rad od 17.000. A koliko sati bi oni trebali da radi? Od 3 do 6 sati. Jeste.
i za taj rad dobijaju 17.000. Mi u startu... Mi na televiziji nismo dobijali ništa. Ja počela sa 17. Samo je bilo motivacija ono to što smo tu. Dakle, bolje je nego što je bilo ranije. No, neuporedivo nam je bolje. Hoćete to da mi kažete. Pa za Ivoni jeste. Pa za mene da smo se igrali. Ja vam ovo govorim sa stanovišta nekoga koji je dugo vremena u sindikatu i koji dobro poznaje stanje radnik poslodavac. Radnik inspekcija rada, radnik vlada, vlast, ministarstva. To je ogroman problem, jer mi živimo u jednoj državi u kojoj zaposleni koji rade i po 30 godina apsolutno ne mogu da se izbore za svoja prava. A gde su tu deca? A kada ovo govorim, onda pre svega mislim, naš zakon o radu recimo kaže da poslodavac može da isplaćuje minimalnu cenu rada, odnosno onaj minimalac, 6 meseci maksimum. A da eventualno može još malo da produži u saglasnost sindikata. Da je ja, kao neko ko dolazi iz ovog posla, ne znam ni jednog poslodavca, ni jednu inspekciju koja je zatvorila tog poslodavca i rekla ti nisi uzimljena. A znate za primere? Da. 10 godina, ceo radni vek rade za minimalnu zaradu. Dobro, da se vratimo sad na ovu temu. Na mlade. Da, prvo, ajde, kako ste vi primili tu vest da je jedan trgovinski lanac traži zaposlene od 15? Ja ne znam o kom trgovinskom lancu se radi. Radi se o trgovinskom lancu Deleze. I ne znam ko je ponudio tu cenu od 17.000 na mesečnom nivou. Ja sam sigurna da on ne može da obezbedi omladinca ni maloletnog za taj iznos. Ono što je kod nas uobičajeno, znači cena sata i za maloletno lica i za lica koja su punoletna je potpuno ista. Nema razlike. Tako je. S tim što maloletna lica naravno ne mogu da rade na pozicijama sa povećanim rizikom i ne mogu da rade u noćnim smenama. A ono što je isto jako važno da navedem, znači s obzirom da maloletna lica moraju da dođu sa roditeljima, znači roditelj naravno daje saglasnost za maloletno lice, može da radi, tada se dogovaramo o kojim poslovima se radi, znači na koje poslove ćemo ga zvati. I uvek su to lakši poslovi, uvek su to neka pakovanja, lekanja, deklaracija. Ako se radi po tom? Ja potpuno mislim da je to potpuno u redu. I nisam mišljenja kao uvažena gospođa da u tom slučaju da će prekinuti školovanje. Ne. Nama su najbolji omladinci, upravo ti omladinci koji su jako rano počeli da rade. I mi smo sa njima imali idealnu saradnju. Imate omladinaca koji rade od 15. godine, na primjer, samo vikendima i raspustima. I rade skraćeno. Sad imate poslodavce koji su obezbedili da oni mogu da u upitniku zabeleže da li mogu da rade 4 sata, 6 sati, 8 sati, samo vikendom, samo pre podne, samo posle podne. Dobro, i koja su iskustva tih omladinaca? Je li ih ima puno u Srbiji koji rade tako? Pa nema ih puno, ja moram to da kažem. Ja bih voljela da ih ima više. E sad ima ih više u odnosu na pre 20 godina. Ima ih više u odnosu na ono vreme kad sam ja imala 15 godina, isto tako radila preko omladinske, kad je postojala samo jedna omladinska, pa smo svi ujutru čekali u redu da dobimo broj i da radimo. Što danas nije tako. Tako što je danas puno konfornije, dobijete telefonom poziv, opiše vam se šta se radi. I mislim, ja hoću da navedem još jednu stvar. Znači, što se tiče zadruge Bulevar, ne može da se desi da omladinac ode na utovar ili istovar, a da ima 16 godina. Čak i ako dođe omladinac koji ima 20 godina. A kako to funkcioniše kod vas? Čak i ako dođe omladinac, evo ovo hoću da vam kažem. Vi šaljete kontrolu. Je li imate kontrolu? Ne, ne, ne. Opis posla preko zahteva od strane poslodavca mi to dobijemo. Ne, ne, ne. Čekajte, ali ne postoji firma gde ja nisam bila. Ne može neko da kaže, vrlo se dobro zna šta su istovari, šta su utovari. I da li je istovar na treći sprat bez lifta ili je istovar direktno sa kamiona na paletu ili se odrađe na pakovanje. Imate pakovanje od 5 kg, od 2 kg, od 20. Ali se dešava, znači, kad dođe omladinac koji ima 20 godina, dakle, nije maloletan, pa sad kaže, ja bih radio istovare i utovare. Dobro. Ali ako je naša procena da on je fizičke konstrukcije nedovoljne da bi mogao taj posao da radi. To se naravno beleži u njegovu karticu i naravno da na takve poslove ne bude poslat. Znači, nije moje da ja kontrolišem, ali je naše da mi zabeležimo koga možemo
i na koje poslove da šaljemo. Maloletna lica isključivo rade. Lepljenje deklaracija, slaganje robe po buticima, rade u knjižarama i rade u restoranima. To je iskustvo vaše zadruge, je li tako? Znači, ja se potpuno se slažem sa ovim što je gospođa rekla. Znači, sa aspekta administracije i administrativnog radnika potpuno drugačije. Kako? Tako što je toliki manjak trgovačkih radnika. Ajde, sada ću se na trgovcima, na ovim velikim lancima. Dakle, vi pre svega nemate radnika jednog koji je zaposlen na neodređeno vreme, koji ima po sistematizaciji određeno radno mesto i radi određeni posao. On radi 10 različitih poslova, odnosno radi za troje. I nikoga ne pita i nikoga ne moli da radi. Kada taj radnik bude u problemu, on zove i angažuje ove mlade ljude koji su došli preko omladinskih zadruga. To što ste vi napisali je lepo i vi ste zakon ispunili. Ali zato sam vas pitala da li se to kontroliše u praksi. Znači, ja vam govorim evo za dva velika trgovinska lanca u kojim imamo velike sindikate, dakle imam svoje ljude, predsjednike. Se ovo dešava? Apsolutno, apsolutno se dešava. Ali vi bi znali da se to dešava? A znate šta je ovde problem? Ovo se sve dešava jer trgovinski lanci i trgovine ne bi bile u problemu manjka radne snage da povećaju plate. Ali ne, vi morate, oni moraju da ostvare ekstra profite. Pa zamislite, evo sad smo govorili o ovim cenama, o ovom enormnom skoku cena. Danas je najveći problem zaposlenih u trgovini nivelacija cena. Meni se svi... Česte promene, da. Upravo, znači to je, kaže, pola radnog vremena mi potrošimo menjajući cene. Neke realno, masu nerealno. Znači, ostvaruju se ekstra profiti. Zašto je Deleuze u krajnjoj liniji doneo odluku da mogu da se zapošljavaju kao trgovci i ljudi sa osnovnom školom? Pa zašto mislite? Zato što nije hteo ove trgovce da plati više, nego je doveo ljude i sada su nama trgovci u velikim tržnim lancima ljudi sa osnovnom školom. Pa vidite kao neku vrstu izrabljivanja? Normalno, apsolutno. Svo vreme govorimo o jednom enormnom izrabljivanju. Konkretno, trgovinski lanac Deleuze. Oni će sad da odreaguju na ovo što ja govorim. I ne bih volila sada da pričamo o konkretnim lancima. Moram da govorim konkretno, da ne bude mi stalno nešto pričamo onako u etar. Ja sam malo i ljuta jer 6 meseci tražim sastanak sa direktorom za ljudske resurse da bismo mi... Dobro, ali razumete našu poziciju, mi ne znamo da li je to tačno, a mi ćemo biti u pravnom problemu, zato što je to rečeno ovde. Onda ja stavljam sebe. Znači, taj trgovinski lanac je sada omogućio svojim zaposlenima, ne zato što ih voli i brine o njima, da rade dopunske poslove. Dakle, ja kao neko ko u tom trgovinskom lancu radi na neodređeno vreme, preko agencije mogu da zaključim ugovor i radim još 50 sati i za to dobijam 20.000 dinara mesečno. Dakle, nego šta je već izrabljivanje? Pa podigni plate. Sada je plata trgovca 2, pošto ima trgovac 2 i trgovac 1, između 35 i 36 hiljada. Dakle, neznatno više od trenutne minimalne cene. I vi mislite zbog te cijele situacije da ne postoji mogućnost da ta deca koja se zaposle u stvari budu ispoštovana, da bude sve ovako kako nam je Breda rekla. Prvo, nemojte mene da povezujete sa tim oglasom od 17.000. Ne, ne, ali povezujemo, nismo povezali. Čime smo vas povezali? Pa kad kažete da ta deca budu eksploatisana... Ne pričamo o trgovinskim lancima generalno, za koji ste vi rekli isto da imate omladince koje idu da rade i trgovački lanci. Ja vam tvrdim da nisu. I čak mislim da ih nema dovoljno koji treba da se angažuju.
puno omladinaca ima koji su slobodni i odlični su učenici. I divna su deca i mogu da rade. Visine, povećate visinu satnice. Pa mislim da ni to nije. Evo sad ću da vam kažem u mojoj praksi. Evo mi sad odbijamo, na primjer, firme koje imaju, ako kažem, startnu poziciju sa startnom platom plus varijabila, 60.000 startna plata, sad je to neki prosek, plus varijabilni deo, znači može da zaradi još. Mi takve zahteve od poslodavaca odbijamo zato što nemamo dovoljno zainteresovanih ljudi. Broj radno telo se u Srbiji smanjilo zbog velikih kompanija koje su došle i koje su ogroman broj ljudi preuzeli. Znači, mi nemamo više onaj broj omladinaca učlanjenih na godišnjem nivou. Onda imamo leti veliki odliv u inostranstvo. Imamo i sada preko zime. Jedno vreme je bilo samo leti, sad imamo preko zime, ono na 3 meseca, pa jedan mesec dođu, popet 3 i oni se otprilike sračunaju. Pola godine će raditi u inostranstvu, pola godine će ovde od toga malo živeti, ali neće raditi ništa. Tako da se radno telo uopšteno smanjilo. I sad mislim da više nije samo problem cena sata, nešto što može da zadrži radnika, nego su i te dodatne stvari, okolnost koja je doprinjela da ih nema. Kad pričamo o toj dokumentaciji koja se potpisuje, kako to izgleda? Da li se plaćaju porezi, doprinosi? Naravno, porezi i doprinosi plaćaju se i za maloletna lica i za nezaposlena lica. Za nezaposlena lica se plaća kompletno sve kao da su u radnom odnosu. S tim što nemaju prava iz radnog odnosa, misleći na godišnji odmor i na plaćeno bolovanje. Sve ostalo oni imaju staž, imaju zdravstvenu knjižicu, zdravstveno osiguranje. Mogu naravno da preko njih zdravstveno osiguraju i svoju decu ukoliko ih imaju, tako da imaju potpuno sve izjednačeno kao da su u radnom odnosu. I govorimo i o mladima, ako imaju 15, 16, 17? Ne, govorim o nezaposlenim licima. A sa ovim mladim ljudima na koji način će to biti regulisano? A za nezaposlene to se isto plaća, 4% za PIO, 2% za zdravstveno i kompletno se plaćaju, naravno, doprinosi. Nema straha od rada na crnog ili na crnog? Nema, pa ne može da bude rad na crno kad je rad preko omladinske zadruge. Nešto odreagovali ste? Ne. Da. Dobro, da. Dobro, ali da li postoji ikakva šansa da sindikat kaže ok, ako se radi po pravilima i ako je to sve ok, onda to možda i nije loša ideja? Znači, nemojte pogrešno... Ili vi sa lošim iskustvima koje imate s odrada? Ja uopšte ne govorim da je loša ideja rad preko agencija. Ne, vi kažete da je loša ideja da rade mladi ljudi od 15-16 godina. To ste rekli. Ja kao neko ko dolazi iz sindikata, apsolutno sam protiv rada dece od 15 godina. Upravo iz tih razloga što mislim da je to period detinjstva, da ta deca to vreme moraju da... Dobro, ali to nema veze što ste iz sindikata, pretpostavljam, tako razmišljate u svakom trenutku. Razmišljam i sindikata i vi nemate u Nemačkoj, vi ste pomenuli. Dakle, navedite mi jedan slučaj da u Nemačkoj rade deca od 15 godina. Ne znam za primjer u Nemačkoj, znam za primjer u Engleskoj, na primjer. Zakon ne omogućava rad deci od 15 godina. Dobro. A šta se sad dešava na tržištu u ovom trenutku? Je li postoji interesovanje? Je li vi negde vidite da postoji ili bi ono moglo biti veće kada govorimo upravo o ovim mladim ljudima, odnosno deci? Pa, bolje je interesovanje maloletnih lica u odnosu na pre 10 godina i u odnosu na pre 20 godina. Ali po meni je to još uvijek nedovoljno. Ja nemam taj utisak da njima posao tako vrlo kratak, sa ograničenim satima, sa ograničenim rokovima. Kad bi radila samo vikendom, može bilo šta da pokvari ili da poremeti. Oni svakako imaju višak vremena koji mogu da iskoriste za rad. I nama se pokazuje kroz praksu, a više od 20 godina radim u omladinskoj zadruzi, da su nam ti omladinci zaista sjajni. Mi sad od takvih omladinaca koji su radili nekada sa svojih 15 godina, sad su negde naši poslodavci i javljaju nam se i traže omladince. Tako da ja nemam loše iskustvo sa maloletnim licima, čak naprotiv. I oni su radili i ono što sam ja smatrala da je možda i preteško za njih, a to je branje voća. Što nije teško, ali se radi na suncu.
A smo onda u tom smislu, na primjer, za taj posao mi vodili računa da brinemo o njima, da li imaju dovoljno vode i da li su dovoljno u hladu, pa smo obilazili te plantaže. E, samo u tom slučaju smo ih obilazili. Kod ostalih poslodavaca, gde su magacinski poslovi, gde se radi na tim nekim lepljenjima, deklaracije i tako, jesmo mi te sve magacine u početku saradnje upoznali i obišli, ali ne odlazimo tamo da nadgledamo tu decu, oni imaju svoje šefove, svoje poslodavce. I uvek kažete dobra iskustva posle ovoga. Jesu. Ja bih voljela da se neko javi ko je maloletan, a ko je imao loša iskustva u saradnji sa zadrugom Bulevar. Ali se ovde ne radi o zadruzi. Znači, niko nije ni jednog trenutka rekao da zadruga, sa zadrugom ima neki problem, ali u Srbiji imamo problem sa poslodavcima i to je definitivno moj stav. Pri kome ostajete? Apsolutno. I to ne samo sa poslodavcima, nego sada i šire, znači sa državom koja ne primenjuje adekvatne mere zaštite i kontrole. Hvala vam. Hvala. Veliko što smo pričali o ovoj temi, što smo prilično brzo odreagovali na istu čim se ovaj oblast pojavio. Tako je. Apsolutno. Takvi smo mi. Da, takvi smo mi.